Basilica. Go, yeah. Toliko puta znala si gde ti uteha čeka. Dobro, ja sam pojavio 78. godine kad sam se vratio iz armije, onda kada sam prekinuo saradnju sa dnevnikom što se poručnika Tare tiče, jednostavno smo otišli u Dečje novine. I tamo u to vreme je bio popularan Bruce Lee, razne kung fu maštarije i tako dalje, stripovi su bili Shang-Chi, Gvozdena pesnica, tako da bilo je prirodno da se ime bavimo nekakvim kung fu. Naravno, Toze i ja ne bismo bili Toze i ja, jel, kada bismo samo uzeli tako nešto pa pretabačili bez veze, jel. Ovo nešto smo morali ipak originalno da smislimo, a morali smo i da se uklopimo i u neke naše lične ukuse i u neke naše prioritete. U to vreme je Bernard Prince, kod nas Prince, jel. Bernard Prince je bio jedan od glavnih stripova i jedan od najpopularnijih, mislim, Herman je u to vreme bio u zenitu svoje popularnosti i tako dalje. Mi smo isto obožavali te njegove epizode, ta putovanja po svetu i šta ja znam. I onda smo smišljali kako bismo mogli, recimo, jednog junaka koji je kung fu sposoban, jel, ali da ide po svetu. Trebao mu je nekakav razlog da putuje po svetu i da upada u razne neprilike. Bilo je najpogodnije, u stvari, ko to jako putuje po svetu, po kaskaderi, snimaju filmove po celom svetu, što da ne, jel? Ok, ajde, bit će kaskader. Prethodno je bio predlog Dečjih novina da se junak zove Orion. Sva sreća, bio je nekakav junak Orion u nekim drugim stripovima, pa se od toga odustalo, jel? Palo nam je na pamet, pa ajde, čovjek je brz, mislim, opasan, jel? Mislim, neka bude kobra. Kasnije. Ninja je mnogo kasnije. Da. Radi se jednostavno o kobri, da smo mi njega koncipirali tako, dobro, okej, kobra, nema problema, ali samo treba i nekakav pravi identitet. John Smith, Peter Gabriel, ne znam ja šta mislim, sve ne bi zvučilo bez veze, jel? Jednom momentu Toze je rekao, pošto ne bi bio naš čovjek. Ajde da vidimo. I onda smo smislili čitavu priču, pošto u poručniku Tari ima neki kapetan Marković. I onda smo smislili čitavu priču o istorijatu kobre, da bismo došli do njegovog imena. Naravno, bilo je prirodno da se zove Slobodan, ime Slobode i tako dalje i tako dalje. I dobio je prezime po kapetanu Markoviću. A cela ideja je bila da je on u stvari sin poručnika Tare Slobodana Mišovića. Znači, dobio ime po ocu i prezime po Markoviću, a zašto, to je sad već neka druga priča, jel? Koju će možda jednog dana ispričati. Da li je strip Kobra uspeo da se izda u inostranstvu? Pa uspeo je. Dečje novine su, kao agencija, uspele odmah da prodaju Kobru, recimo u skandinavske zemlje. Tako da je on izlazio tamo u danskoj seriji Magazinet, izlazio u Magnumu, tako dalje. Međutim, bili su strahovito nepovoljni uslovi te prodaje, tako da sam ja onda prekinuo tu prodaju. Tako da, što se Kobre tiče, to je bilo sve što je bilo objavljeno u inostranstvu do izvesne tačke, jer kasnije kada je Strip Art Features preuzeo sve moje stripove za distribuciju po svetu, onda je Kobra bio opet objavljen na prilično mesto u svetu. To je u 90. Da, u 90. godinama Kobra je posao objavljen i u Nemačkoj, i u Holandiji, i u Belgiji, i u Francuskoj, i u Skandinaviji, tako da, mislim, bio je prilično onako uspešan.